Pa izvini, molim te, ne znam jesi gadljiv ili ne. Znaš koja je najbolje džubrivo za lubenicu? Pet sam uveče, dođem kući, očistim i ostavim frižder. Pečem je sutradan, ujutru zručan. I ono je ukusnije nego ona koja se kupi kod Alasa. A ako Alas vadi mrežu 5-6 ujutru ili 4 do 5-6 sati, pa je doveze u 7 da prodaje, ta riba mora biti svežija i ukusnije nego ono koja je upeca koja je pre noći očišćena u frižderu. Elementarna logika, biologija. Međutim, nije. Što meni jednostavno nalikuje da ta riba se ne vata klasičnom mrežom, nego se najveći deo se vata strujom, eksplozivom ili gasom i uz, bilo uste struje ako dođe kroz mišiće, kroz meso. Znači ako ona struje tu umrtvi, znači ona izazove hemijske reakcije, stvara toksine. Kao kad se trčiš pa premoriš se pa u mišićima imaš... Stres. Ne stres samo, psihično. Pa, šok. Pa menja se, ga, nije isto. Kad uda nekog struja, ovaj sve, pocrni koža, promeni se, to više nije isto meso, mišić, nije ista struktura, razumeš? Tako je i riba. Ne znam da si vidio, ide tamo, kornjača. Kornjača? Brod u obliku kornjača.